Ministarka za brigu o porodici i demografiji u Srbiji, profesor dr. Darija Kisić, posetila je sa gradonačelnikom Šapca dr. Aleksandrom Pajićem šestočlanu porodicu Jančić. Otac Nikola i majka Mirjana, roditelji su četiri dečaka, Andreja, Sergeja, Tadeja i Mateja. Najmlađi dečak ima 14 meseci, a najstariji 12 godina. Ovo je sigurno su najlepše moguće slike koje možemo poslati iz naše Srbije. Evo ja i moj drugar Mateja. Da, mislim da je on sve rekao i ovo zadovoljno dečije lice i ovaj osmeh sve govori. Upravo je to i cilj svih naših aktivnosti, da nas bude što više i da se čitavom našom Srbijom vidi ovako lepa slika, da se čuju samo dečiji osmesi. Jeste, baci sada to da vide tete. Jeste, ljubavi. I porodica Jančić je primer. Zaista najlepši mogući mladi ljudi koje imaju četvero dece. Čula sam da ni tu neće stati i da će biti još više dečijih osmeha i u ovom domu, a nadamo se upravo da će ovakvu praksu i ovakav primer slediti mnogi mladi ljudi u našoj zemlji, jer pustite ga, znači to je upravo jeste suština. Jeste, ti treba i da se najviše čuješ i da upravo toga bude što više u našoj zemlji. Jer sve što radimo i sve što gradimo, radimo zbog njih. Briga o porodici je prioritet kako države, tako i grada Šapca, istakao je gradonačelnik dr. Aleksandar Pajić. Zaista veliko zadovoljstvo što u našem gradu imamo ovakve primere gde imamo četvoro, a nadam se da će biti još dece u ovoj porodici i briga o porodici jeste prioritet kako države, tako i grada Šapca i mi se trudimo da zaista ove dobre primere promovišemo i da u našem gradu imamo porodice sa što više dece. Mi kao grad ulažemo dosta, država daje velike privilegije za porodice sa više dece. Porodica Jančić i Šapca primjer je pravih porodičnih vrednosti. Andrej, Sergej, Tadej i Matej odrastaju okruženi roditeljskom ljubavlju i brigom za njihovo srećno detinjstvo.